Usvojeni zakon o javnom redu i miru pokrenuo je iznova polemiku o tome da li u Srbiji treba legalizovati prostituciju. Bavljenje onim najstarijim zanatom na svetu kod nas će se u buduće kažnjavati novčanim iznosima od 50 do 150 hiljada dinara ili zatvorom u trajanju od 30 do 60 dana. Javnost je podeljena. I to je podeljeno u ocenama hoće li se tako smanjiti ta nelegalna rabota ili će kao do sada sve ostati nekako po starom. Poenta ovde je kakvu bi korist država imala od legalizacije tog najstarijeg zanata? Da li bi to dodatno povećalo trgovinu ljudima? Šta je to dekriminalizacija prostitucije za koju se zalažu neka udruženja? To su samo neka od pitanja za moje današnje goste. Aleksandra Bubera, psihijatar, praktično, tu je Marko Knežević, on je VD, Mario Knežević, VD direktora organizacije Sloboda prava i dr. Veljko Delibašić, advokat. Dobro jutro svima i dobrodošli. E sad, kada kažemo organizacija Sloboda prava, vi se bavite zaštitom ljudskih prava osetljivih grupa u koje spadaju oni koji se bave seksualnim radom, odnosno prostitucijom. Vaše analize pokazuju šta? Naše analize pokazuju da upravo ovo što se radi sa pooštravanjem zakona suda u svetu je pokazalo da dolazi do još više stigmatizacije i još većeg broja nasilja prema osobama koje se bave seks radom. Tu uključujemo žene, muškarce i trans osobe koje su potpuno nevidljive u tim konceptima. Dobra, a šta je to što je doneto novim zakonom i što će biti promenjeno novim zakonom o javnom redu i miru? Po ovom novom zakonu, ovaj deo koji se tiče novčanih kazni, koji je drakonski, apsolutno ništa neće promeniti, zato što niko ne može da plati te kazne. I poenta nije toliko u tom zakonu. Poenta je u jednom pravu na pravdu koja je neostvarivo toj ekipi. A šta je tu pravda? Pravda je malo nedostižna u tom kontekstu kod nas u Srbiji, jer u praksi se pokazuje da seksualne radnice su izuzetno stigmatizovane, da se krši njihovo pravo na pravično suđenje na sudovima i to vrlo drastično od strane sudija i od policije, da krenemo od policije i zdravstvenog sistema postoji dosta problema. Tako da JAZAS, organizacija Astra koja se bavi trgovinom ljudima i Sloboda prava je napravila jednu analizu na osnovu 200 sudskih presuda koje ćemo prezentovati krajem februara, gde ćemo tačno se moći ustanoviti koji je problem vezano za trgovinu ljudima i zašto se mešaju ti pojmovi. To je veoma važno kada se priča o ovoj priči, pošto ljudi uvek poistovećuju seksualni rad, koji je u stvari slobodan izbor, sa trgovinom ljudima gde imate prinudu. Dobro, drastična razlika. Vi se zalažete za dekriminalizaciju prostitucije, ali sad nam objasnite koja je tu razlika između te dekriminalizacije i legalizacije. Pa u dekriminalizaciji imate koncept gde su svi zakoni koji su negativni po seksualni rad su isključeni, ali imate i neki pozitivan stav društva i donosioca odluka i političkih aktera. Vi u legalizaciji dosta često imate bukvalno državu koja preuzima ulogu makroa. Ovo pričam iz iskustva, ne samo našeg, nego iz iskustva. Pa u svakom konceptu, u svim zemljama u kojima znamo da postoji legalizacija, počevo recimo od Holandije, imate Nemačke, vi imate situaciju da žene moraju da imaju legitimaciju koju dobijaju od policije. Tu je policija zadužena za nadgledanje i vrlo često je u sprezi sa organizovanim kriminalom, posebno u bordelima. U sistemu dekriminalizacije vi nemate tog takozvanog, tu treću stranu, koji su posrednici. Znači, dosta je kompleksna tema za pričati, ali važno je reći da sve organizacije međunarodne seksualnih radnika širom sveta se zalažu za dekriminalizaciju. Dobro, ali vi kao neko ko zna situaciju na terenu, šta kažete, koliko je prostitucija rasprostranjena u Srbiji? Mi kao prvo ne koristimo, nažalost, ne koristimo pojam prostitucija, nego seksualni rad koji priznaju skoro sve UN-ove agencije, Human Rights Watch, imate dosta organizacija koje se bavaju ljudskim pravima međunarodnim, koji koriste to i svojim politikama predlažu taj termin. Jer upravo taj termin isključuje prinudu i time imate jasnu razliku u odnosu na trgovinu ljudima. Prostitucijom se smatra prinudom. Da. Prostitucija je prinuda, a seksualni rad je dobrovoljni rad. Tako je. Iako prostitucija u nekim kontekstima anglosaksonskog prava nema negativnu konotaciju, vrlo je bliska, ali većinom se taj izraz koristi. Ok, kod nas je negativan kontekst. Apsolutno. Dobro. Koliko je rasprostranjeno u Srbiji? Pa ja mogu da pričam o uličnom nivou koji je najugroženiji. Mi se time bavimo 11 godina i za ovih 11 godina je nastala organizacija Sloboda prava iz aktivnosti JAZAS-a koja je to pokrenula 2004. godine.
Tako da sada mi radimo na osnaživanju samih korisnika da oni izađu u javnosti da pričaju svojim pravima. Međutim, to je strašno komplikovan proces i dugotrajan baš zbog te stigme i autostigme. Dobro, za koliko znate da postoji seksualnih radnika u Srbiji? Pa, ako idete nekim policijskim statistikama, imam mnogo više, ali ja mogu da pričam za Beograd, u principu. Vi u svakom trenutku imate oko 100 ljudi na terenima ili u indoor, takozvanim zatvorenim lokacijama koji rade. Tako da su te brojke veoma nezahvalne. Najbolje istraživanje koje je to radilo jeste Imperial College i Azasa iz 2005. gde se procenjuje na oko par hiljada. Vi kao neko koji je doktorirao na temu droge, a masterirali ste, odnosno magistrirali na temu prostitucije, šta kažete, treba li sve ovo legalizovati i uvesti u legalne tokove ili ne? Ne. Zašto? Polazeći od patrijarhalnosti našeg društva kao pozitivne karakteristike, smatram da ne treba dekriminalizovati bavljanje prostitucijom, jer bi u suštini legalizovali i zanimanje prostitutka, a onda bi mlađi naraštaj sasvim prihvatljivo mogli da se opredeljuju za takvo zanimanje, što verujem da ne treba da objašnjam da je više nego pogubno. Je prostitutka ili seksualna radnica? Složio bi se sa tim stavom da možemo praviti razliku između ta dva pojma, odnosno ono što moramo raditi to je razlikovati dobrovoljnu prostituciju od prostitucije koja dolazi kao rezultat krivičnog dela trgovine ljudima gde se radi o prinudnoj prostituciji. Tada imamo žrtve jednog teškog krivičnog dela i te žrtve treba štititi. Tu apsolutno podržavam sve stavove koje kolega malo priznao. Da, ali mi ne pričamo o tome. Tako je. Mi pričamo o dobrovoljnoj prostituciji i ja smatram da s obzirom na karakter našeg društva, s obzirom na moral koji je svakako ugrožen u svim oblastima i na svim nivoima kod nas, ne treba dekriminalizovati prostituciju. Protiv nje se moramo boriti pre svega socijalnim, ekonomskim, propagandnim, vaspitnim merama, ali ovo je dopunjujući faktor. Da, ali u zemljama gde ona, dakle, vi je nećete iskoreniti, ni u jednoj zemlji. Tako je, ali možemo staviti pod neku kontrolu, prihvatljivu meru. Ok, ali u zemljama gde je ona legalizovana, statistika kaže da je i smanjena. Vrlo je diskutabilno kako tumačimo statističke podatke. Imamo i statističke podatke koji pokazuju, a ja mislim da bi se to i kod nas dogodilo, ukoliko bi dekriminalizovali prostituciju, bojim se da bi se drastično povećao broj krivičnih dela trgovine ljudima. S jedne strane i s druge strane, ono što je sigurno, u dobroj meri bi se otežalo otkrivanje tog krivičnog dela. Tako da bi opet došli do... Šta je ovde krivično delo? Ajde to kao advokat da nam objasnite. Dakle, i ko je u krivičnom delu? Da li onaj ko se bavi prostitucijom ili konzument toga? Ko je sve ovde zakonom obuhvaćen? Zakonom o javnom redu i miru. Predviđeno je bavljanje prostitucijom kao prekršaj. Ono što je dobro i što se ja već godinama zalažem, to je što po ovom novom zakonu i korisnik usluga podleže prekršajnom gonjenju. Dakle, onaj ko koristi usluge vrši isti prekršaj kao i onaj koji pruža usluge. To je dobro, objasnit ću zbog čega. A kad pričamo o krivičnom delu, imamo krivično delo gde onaj ko primjera radi, ako govorimo o eksploataciji prostitucije, ko upotrebom pretnje ili sile natera nekoga da se bavi prostitucijom. Tada imamo žrtvu koja je primorana na bavljanje prostitucijom i imamo izvršioca krivičnog dela, to je onaj koji vrši krivično delo trgovine ljudima. Prostitucija je definitivno komercijalna delatnost i za nju važe svi oni ekonomski zakoni kao i za svaku drugu ekonomsku delatnost, pa između ostalog i zakon ponude i potražnje. Verujem da na ovaj način, ako usredsredimo represiju na korisnike usluge. Ako smanjimo broj korisnika tih usluga, automatski će se smanjiti i broj onih koji će pružati usluge. Kako to uraditi? Upravo ovako kako uraditi. Kaznenom politikom, ja? To je dopunjujuća mera. Naravno, ja kažem, ekonomske mere, socijalne, odnosno treba ljudima omogućiti da imaju alternativu između bavljanja prostitucijom i bavljanja nekim moralno prihvatljivijim zanimanjem. Imate razne sajtove koji se bave tom ponudom. Dakle, možete danas na sajtu, na internetu koji je dostupan i maloj deci da pronađete sve što vas interesuje, a tog je tipa. E sad, šta je ovde problem? Dakle, kada imamo jednu organizaciju koja ima na čelu nekog makroa, kako se to zove, ili za to imamo neki lepši izraz. Nemamo, dobro. Dakle, kada imamo nekoga ko se bavi prostitucijom kao biznisom,
dobrovoljno su devojke tu gde jesu. Na koji način se one vrbuju? Kakva je kaznena politika prema organizatorima? Vi sada govorite o krivičnom delu posredovanja u vršenju prostitucije, dakle taj makro, odnosno osoba koja posreduje u vršenju prostitucije, vrši krivično delo. Pitanje je koliko može samo krivičnim pravom da se suzbije ta aktivnost, s obzirom da prostitucija ostvaruje ogroman profit. Gde god ima velikog profita, ima i kriminala. Pogotovo što kada pričamo o ovoj pojavi, a s obzirom na ogroman profit, recimo u Sjedinjenim Američkim Državama, na godišnjem nivou se ostvari profit od preko 3 milijarde dolara. Dakle, tu imamo i organizovani kriminal u obliku krivičnih dela, posebnom vršenju prostitucije i trgovine ljudima. Da, nekako mi se čini da vi kao psihijatar možete da nam pomognete da shvatimo koji je to profil žene koja se bavi tim poslom. Pričamo isključivo o dobrovoljnom bavljenju. Pa to opet zavisi koji je nivo bavljenja prostitucijom ili već seksualnim radom. Znači, da li je to ono što je Mario rekao, znači nekako najugroženija populacija koja radi na ulici ili je to nekakav viši nivo prostitucije. Ono što mene kao psihijatra i psihoterapeuta zanima jeste zašto bi neko uopšte radio tako nešto. I kada pričamo o tom pojmu dobrovoljnosti, ja bih se isto zapitala zašto i kako to neko radi dobrovoljno. Zato što kad kažemo dobrovoljno, znači to je neko pristao da radi svojom slobodnom voljom, nikoga nije naterao. Ali postoji pitanje slobodne volje koje ide dublje od toga. Znači, zašto je neko izabrao upravo to što je Veljko rekao da se bavi time, a ne nečim drugim? Da li je bio primoran zbog nekih ekonomskih okolnosti? Da li postoje nekakvi psihološki faktori? Zašto je neko izabrao da prodaje svoje telo kao robu? Znači, da zapravo rizikuje da bude povređen, da bude uvređen, da bude ponižen i tako dalje. Dobro, ali ajde, dakle, dobrovoljno izabrao je da je lakše da se bavi time nego da pere ulice. Dakle, imate raznih ispovesti koje čitamo po dnevnoj štampi devojaka koje kažu da im je to lakše zarađen veći novac. Mislim, prosto... Pa sad možemo da raspravljamo o tome šta je lakše. Lakše je s jedne strane, a sa druge strane je teže. Znači, gde god imamo profesije koje su ili već nekako bavljanje, nekako prodaju nečega koje je povezano sa stidom, sa ponižavanjem, sa mogućim povredama, onda uvek bih se ja zapitala zašto je to lakše. Da, kako vi definišete prostituciju ili, evo, pružanje seksualnih usluga? Definiše se tako što je, znači, neko prodaje svoje telo ili nekakve seksualne usluge za novac ili za nekakva druga dobra ili privilegije. Da, i kada pričamo o Srbiji, uopšte kad pričamo o ovim zemljama Balkana i zemljama gde ima manje novca, da ne kažemo da vlada besparica, je li to dobro i pogodno podneblje za veći razvoj prostitucije? Pa mislim da to nema nekakve velike razlike, zato što gde god, koji god deo sveta, svugde imate prostitucije. Razlika je u nivou, razlika je u cenama, razlika je u regulaciji, ali prostitucije svugde imate ili seksualnog rada, kako ga već... Jel treba legalizovati to? Ja nisam ni za ni protiv. Znači, postoje aspekti zbog kojih bi bilo dobro da se dekriminalizuje, legalizuje. Nisam pravnik, niti se bavim ovom tematikom, pa mi baš nije sasvim jasna razlika između ova dva pojma. Ali zaista ono što bi bilo dobro u nekakvoj regulativi, koja je, koliko čujem od gospode, sasvim različita, jeste ako bi se mogla nekako ta populacija zaštititi zaista i da ona dobije jednaka prava, znači kao što imaju svi ostali ljudi. Znači, ne mislim samo pravo po knjigama ili po zakonima, nego u praksi, da budu jednako tretirani kao svi ostali, i da imaju jednaku zaštitu kao svi ostali. U smislu zaštite samo ili u nekom drugom smislu? I u smislu zaštite i u smislu procesuiranja. Zato što to jeste populacija, pogotovo, znači, pričamo o tom nekom nivou osoba koje rade na ulici. Oni su najnezaštićeni, oni su najviše izloženi nasilju, oni su najviše izloženi maltretiranju, ponižavanju itd. Kome oni da se obrate, recimo, ako budu prebijeni, ako budu mučeni, ako budu... Pa policiji.
i šta se onda dešava u praksi. Ali mislim, ajde da ne ulazim, šta se dešava onda u praksi? Ja se slažem sa vam. Sve to što bi se dogodilo treba prijaviti policiji i pokreće se krivični postupak i za nanošenje teških telesnih povreda i za silovanje i tako dalje. I onda u praksi? U praksi se dešava to da policija ne reaguje na te stvari, da se devojke odvode u vrlo kratkom roku do sudije za prekršaje, koji u velikom broju slučajeva... Čekajte, neko prebije ženu koja se bavi seksualnim radom, ona to prijavi policiji? Ne prijavi. Zato što je celo vreme žrtva stigme i diskriminacije od policije. Znači, policija bi trebala da razmotri neke postupke koje se dešavaju. U zadnje vreme imamo poboljšanja što se tiče poznavanja ljudskih prava, znači samo određuju zadržavanje. Jer pojam odavanja prostitucije je veoma nejasan i vi imate slobodno sudsko tumačenje gde bukvalno zavisi u velikom broju naših dokumentarnih slučaja od stava sudije. Da li će on da odredi težu kaznu ili manju kaznu, imate hapšenje na samo zato što imate prekršeni dosje. Kao dovoljno dokaz. Imate kondom kao dokaz. Mi imamo rešenja u kojima se vide da se kondom tretira kao pištolj, kao naoružanje. Zato što je žena imala to kod sebe, privedena je i to je dokaz da se bavi prostitucijom. Ja vas pitan da li bilo koji studentkinju ispred ekonomskog fakulteta, ako bi neko pretresao, da li bi našao 3 kondoma i da li bi išlo za zatvor 30 dana. To je praksa u Srbiji, realnost. Dobro, ne znam što ste baš naveli, ekonomski fakultet. Pa zato što se veže za lokaciju. Da, ali pravo da vam kažem, ne znam šta bih odgovorila na to pitanje. Pa vrlo je kompleksno. Ovde su zakonska rešenja dobra. Dakle, krivično pravo štiti sve ljude i prostitutke bez ikakve razlike. Ovo čemu Mario govori, to je loša metodologija rada policije, tužiloštva i suda. Ali zakon kao zakon je dobar i ako bi ga primenili onako kako on izvorno i treba da se primeni... Ne, čekajte, nemojmo se mi stalno, kad god se nešto priča, mi kao ajmo policija, tužilaštvo, pa kao sad napadamo. Sve smo dobro napisali, ali ne primenjujemo to kako treba. Dakle, ovde je problem, nije uopšte u tome da li policija dobro radi svoj posao ili ne, ako one ne prijavljuju kada se desi nasilje. Ali oni ne prijavljuju upravo zato što ne očekuju dobru reakciju policije. Kad bi one znale da će biti tretirane kao žrtve... Pa moraju da prijave da bi znale kakva će reakcija da bude. Ne prijavljuju, da se boje da će biti tretirane kao kriminalci, a ne kao žrtve. Zato bi trebalo taj odnos prema njima biti takav da se tretiraju kao žrtve u onim situacijama gde su zaista žrtve. I da budu procesuirane kao oštećene, a da postupak bude proti drugih. Jer zapravo ako neko pristao da dobrovoljno daje seksualne usluge, nije pristao da bude maltretiran, mučen, prebijen i tako dalje. Znači, to je jedina stvar zbog čega bi trebalo nekako možda drugačije regulisati da li zakon, da li sudsku i policijsku praksu. Sad ne ulazim u to jer zaista nije moj deo. Ali ako pitate, znači, psihološku podlogu toga svega, zašto bi neko uopšte to radio, tu su sada brojne priče i brojne razlozi. Znači, da li je neko bio traumatizovan, da li neko nije imao dobre uslove odrastanja, pa je bio zapostavljen, pa je bio maltretiran, pa nije imao uslove da se školuje, pa nije imao uslove da se zaposli i tako dalje. O tome možemo pričati kao o nekim psihološkim razlozima zašto se neko uopšte bavi time čime se bavi. I sad je pitanje da li to može uopšte da se reši. Ono što bi bilo idealno, ali što je verovatno utopijski, jeste kada bismo mogli zapravo da pružimo svoj deci jednake uslove za rast i razvoj, da budu, da kažem, odgajani zdravo i da imaju ljubav i poštovanja za sebe toliko da ne bi sebi dopustili nikad da na taj način budu uvređeni, povređeni ili da nešto što se slobodno daje i prima, znači svoje telo, svoja ljubav, svoja seksualnost, da se za to naplaćuje. Koliko smo uopšte kao društvo poremetili sistem vrednosti? Koliko smo danas u medijima, čitamo to, reč prostitucija, vi ste se onako štreconili na tu reč, ali verujte mi, to na naslovnim stranama svakog dana imamo. Nisam tačno razumela šta me pitate. Pitam vas koliko smo kao društvo potpuno promenili kriterijume i standarde i koliko je to u redu da danas na naslovnoj strani upravo ta reč prostitucija se vezuje za neku javnu scenu, da imate svakog dana pisanja o tome, o nekom nelegalnom zanatu na potpuno normalan način. Jednom to sve postalo normalno nekako. Jeste, tu se slažem da su tu kriterijumi vrlo sniženi i da svašta nešto što se pre nije smatralo pod normalnim je sada normalno. Naravno,
ajde da ne gledamo samo crno-belo, neke stvari koje su pre bile smatrane nenormalne, sada se smatraju normalne, je okej. Što se tako smatraju, zato što su prosto prošireni nekakvi vidici i rečeno je okej, sad je u redu da žene imaju pravo glasa, pa je u redu svašta nešto u redu, što pre nije bilo u redu, što je u redu, ali sa druge strane, to vam je uvek mač sa dve oštrice. Znači, kad god date nekakvu slobodu ili kad god napravite nekakav dobar pronalazak, to može da se dobro upotrebi, a može da se i zloupotrebi. Pa tako i sa slobodom medija, sa štampom, sa slobodnim tržištem, sa time da nije važno šta je ako se dobro prode i tako dalje i tako dalje. I to jeste jedna šira društvena tema. Sad opet je floskula, ali zaista tako mislim da bez nekakvog zajedničkog rada svih nekakvih institucija, nevladinog sektora, medija i tako dalje, stvari se tu neće pomeriti. I samo za kaj me interesuje, dakle, korist države od legalizacije prostitucije? U sistemima gde imate legalizovan seksualni rad, kao što je u Nemačkoj, gde se procenjuje da ima oko nekoliko stotina hiljada osoba koje se bave seksualnim radom, vi imate samo 50, po zadnjim mojim informacijama, 50 osoba koje su registrane kao seksualne radnice. Zašto? Zato što su porezi ogromni, zato što imate nasilje od strane Makroa, odnosno vlasnika bordela u tom kontekstu, i u ovom smislu apsolutno niko ne može da plati te drakonske kazne. Uvek kada se zakoni pooštravaju u bilo kom smislu, dolazi do povlačenja devojaka, muškaraca i trans osoba u ilegalu. I zbog toga imate lažne podatke da je u zemljama legalizacije smanjen broj. A to su lažni podaci? Zato što je teško dostići tu populaciju. Mi to znamo iz prakse. Mnogo vam hvala što ste došli, što ste govorili za našu televiziju. Idemo na...